Verujem da će pre kraja 2021. godine prosečna plata u Srbiji biti 570 evra, a prosečna penzija preko 270, saopštio je predsednik Vučić. On je istakao da će u toku sledeće godine biti dodatnih iznenađenja za penzionere i preduzetnike. I kada to kažem, bit će pozitivnih iznenađenja, ja verujem da ćemo imati više iznenađenja za naše penzionere pozitivnih. Dakle, osim što verujem da ćemo još jednom pre kraja godine, ukoliko nam rast bude preko 5 i 6%, povećati i plate i penzije tokom godine, dakle, da ćemo uspeti da obezbedimo, dakle u drugoj polovini godine, da ćemo uspeti da obezbedimo više jednokratnih davanja na različite načine i nama se pokazalo iskustvo sa davanjem 100 evra takozvanog helikopter novca kao izuzetno, jer nam je to podiglo i potrošnju, to nam je podiglo i ekonomski optimizam i verujem da ukoliko budemo imali ovakvu stopu rasta, morat ćemo mnogo da radimo u građevinarstvu, morat ćemo da podižemo industriju, to je opet skopčano sa vakcinama i sa svim drugim što treba da uradimo, da ćemo dodatno da obezbeđujemo novac kako za penzionere, ali i za mlade ljude i za sve druge građane. Predsednik Vučić saopštio da će Srbija 2020. godinu završiti sa stopom javnog duga od 56,8% BDP-a. Ja hoću da čestitam i Ani Brnabić, ali hoću da čestitam i Siniši Malom na izuzetnom vođenju naših javnih financija. Sve što smo se dogovarali kako da se čuva ta stopa javnog duga, evo vam velika vest za danas. Mi ćemo ovu godinu završiti sa stopom javnog duga, vladinom stopom javnog duga 56,8 na konsolidovanom nivou kompletne države, dakle sa lokalnim samoupravama 57,8% u odnosu na bruto domaći proizvod. Ja mislim da je to, imajući u vidu koliko smo para potrošili, 6 milijardi smo potrošili u ovom COVID-u. Samo za ekonomske mere podrške, 6 milijardi smo potrošili. Dakle, ljudi, sa svim tim, a ne, recimo, Nemačkoj je porastao javni dug značajno više nego nama. Mi uspevamo da držimo, kao što vidite, više od 2,2%, odnosno 3,2% ispod Maastricht nivoa, ispod 60% javnog duga. Predsednik Vučić podsjetio je da smo očuvali mir i stabilnost uprkos mnogim izazovima u odnosima sa Prištinom, sa nekim zemljama u regionu, ali i unutrašnjim nemirima. Nemojte da smetnete s uma da ste imali pozive na rušenje ustavnog poretka, da ste imali upade u Narodnu skupštinu Republike Srbije i sve drugo. I opet smo uspeli da sačuvamo stabilnost i da veoma brzo uspostavimo red i mir u skladu sa svim međunarodno-pravnim standardima i verujem minimalno primenjujući fizičku prinudu, dakle pogotovo minimalno u poređenju sa najrazvijenijim, kako kažu za sebe, demokratskim zemljama Zapadne Evrope ili Sjedinjenim američkim državama. Tako da po tom pitanju smo uspeli. To je preduslov da biste mogli da dovodite investitore, da bi mogla zemlja da se razvija, da biste mogli da obezbedite mir, što ljudi kod nas obično uzimaju zdravo za gotovo. Prisluškuju me i mislim da znam ko stoji iza toga, istakao je predsednik Vučić i dodao da je to deo pokušaja nekih da na vlast mimo izbora dovedu one koji su svojevremeno uništili zemlju. On je naveo da su to radile domaće službe, ali da je na nadležnim organima da utvrde koje i da li su povezane sa stranim službama. Na silu neće moći da se dođe na vlast, već samo izborima, a tome pribegavaju oni koji nemaju drugu ideju, ponovio je predsednik Srbije.